13. kola u Ivanjici između Javor Matisa i Napretka iz Kruševca. Gosti su odneli pobedu u ovom susretu 2-0. Čestitke gospodine Dodiću i da čujemo ocenu i komentar utakmice. Uspeli smo ono što smo priželjkivali, a to je da sa nekom novom šansom, novom energijom, ovi igrači su dobili priliku da pokažu da imaju mnogo više kvaliteta nego što su to rezultati u prethodnom vremenu pokazali. To sam i rekao u slačionici da mi je najdraže zbog njih, ali da to treba u kontinuitetu, dobrim rezultatima, kao što je ovaj danas, da pokazuju da imaju kvalitet, da ostvare ambicije u kluba i želje navijača, a ja i kad se nije imalo rezultata i slabo igralo, ja sam verovao u njih. Naravno, kažem, moramo iz treninga u trening, iz utakmice u utakmicu da to potvrđujemo. Sama utakmica je mogla da ode u neku drugom smeru, međutim, nagrađeni smo za mnogo bolji odnos nego u prethodnom periodu, gde smo dali dva gola iz dva kornera, gde sam ja prokomentarisao igračima na klupi, ispada kao da smo ovih 4-5 dana radili samo kornere. To je fudbal, međutim, uspeli smo da neutrališemo veći deo utakmice, da neutrališemo napade Javora. U drugom poluvremenu, s obzirom da smo imali igrača viši rezultat, opredelili smo se da budemo obazrivi, da nas Javor ne uhvati na tu pozitivnu tranziciju gde su najjači. Pretili su iz prekida, ali smo uspeli da sačuvamo mrežu i da dobijemo jednu izuzetno značajnu utakmicu i značajni bodovi za nas. Hvala vam. Kolege, pitanja? Da. Plašite li se da vam upravo neće dozvoliti da se vratite na staro mesto nakon ovog osvojenog rezultata? I drugo pitanje, pričali ste u prvom poluvremenu, ali koliko ste realno zadovoljni ostvarenim u drugom poluvremenu, s obzirom da sad igrača više 45 minuta niste se branili? Da. Pravo ste. Na ovo prvo pitanje, ja sam insistirao da taj dogovor što su napravili sa novim šefom Gaćinovićem se obelodani upravo iz takvih nekih razloga. I ja u konsultaciji ovih dana sa novim šefom smo radili i treninge i oko sastava i tu nema dileme, odgovor na ovo prvo pitanje. A na drugo pitanje, da, ja nisam zadovoljen drugim poluvremenom. Nisam zadovoljen. S obzirom da smo imali igrača više, a da smo se branili. Međutim, bolja je to varijanta i ne primiti gol, nego napadati i primiti gol i ući u problem i da ispadne 2-0 najopasniji rezultat. Hvala najljepše. Još pitanje. Gospodine Ćurčiću, da čujemo kako utakmica izgledala iz vašeg ugla. Apsolutno zaslužena pobeda Napretka. Ja ovom prilikom čestitam Napretku. Bio je danas apsolutno bolji. Mi smo se pribojavali utakmice, puno smo posvetili pažnju i pripremu utakmice. Upozoravao sam da smo prošle godine 3 puta dobili Napretka, nijednom nismo bili bolji na te 3 utakmice, ako ćemo realno pogledati te 3 utakmice. Negde sam se pribojavao takve jedne situacije da jednostavno će nam biti dosta teško danas. Međutim, ono što Doda nije radio prekide, mi smo puno radili defanzivne prekide, jer smo radili, mi smo primili protiv Zvezde defanzivne prekide i menjali smo, nije nam išla striktna markacija, nije nam išla zona, radili smo kombinovano i baš smo se posvetili defanzivne prekide, onda smo, ja ne znam, da li iz prva 3 kornera smo primili 2 gola, to je za jednu ekipu kakva je Javor, kada gubi kod kuće, dosta problematično i sve to je naravno normalno u fudbalu, međutim neopreznost našeg igrača da ostavi ekipu sa jednim neopreznim startom, ne kažem, to je možda bila i prevelika njegova želja i malo je deprimiran bio možda zbog nekih duela koje je izgubio, ali mislim da je utakmica rešena sa tim crvenim kartonom našeg igrača Tojičića u ne znam kojem minutu u prvom poluvremenu. Drugo poluvreme po defaultu negde ekipa koja ima igrača manje juri rezultat, negde je nema šta da izgubi pa krene, a veći ulog je mnogo ove ekipe koja ima igrača više i to je sasvim, no nije ovo danas situacija neka nenormalna, normalno fudbalu da se događa da ekipa koja ima igrača više prividno nešto napada, međutim mi smo imali neke prividne napade, bili bolji čak u drugom poluvremenu nego što smo igrali, ne od Napretka, nego naša igra je bila bolja u drugom poluvremenu nego u prvom.
Ali to je to, negde je ovo naša realnost, mi smo svesni bili da ne možemo dobijati u sve utakmice kod kuće, svesni smo da šta nas čeka i dalje i svesni da smo se borimo za opstanak do zadnjeg kola. Mogu samo da kažem da jedino loše što se desilo na ovoj utakmici, to je povreda Bastajića, nadam se da nije teže prirode, povreda ruke, sasvim slučajno se to sve izdešavalo i kažem, to je jedino što je ono loše za nas na ovoj utakmici, ali nadam se da nije ništa ozbiljno, iako prve procene nisu optimistične. Hvala Javoru na svemu.